90. godine su bile grozne, ali plodonosne za sve koji se bave politikom, a naročito nevladinom sektoru. Mi koji taj kulovski rat na teritoriji bivše SFRJ nije interesovao, često smo na temisami i na našoj ležernosti fino su se gostili razni ogadi. Naši životi su tih godina ličili na bilijer. Išli smo od rupe do rupe. I dobro smo se snalazili u undergroundu. Posle nas akademičara i zvezdaša pojavila se malo mlađa generacija i odlučno preuzela kreiranje zabave u našem gradu. Neke sporadične zajebancije po gradskim žurkama i klubovima poput Malenog omena slili su se u neposrednu bližinu kluba književnika. Prezir između gradske dece i državnih književnika mogao se seći Jatagana. Neatraktivni prostor postao je najbitnija tačka klubskog i urbanog života Beograda. Tu je bio spas za sve nas i revolt ka džiberskoj svakodnevnici očigledan. Ja imam tikove iz tog vremena i žao mi što je James Brown umro, a nisam stigao da mu kažem, brate, koliko si ti dosadan. Gost današnje epizode podcasta Đorđije Stajkić, naš, kako da kažem, ti si naš. Naš drugar, naš DJ, naš ugostitelj, naš prijatelj, ti si naš soul food čovjek u stvari. Ja volim isto tako da tako se i osjećam baš, no. Jer ja kažem, recimo ti i ja nikad nismo bili bliski da ono idemo na kafu, da se družimo, ali se uvek znalo ko je ko i gde. Ko je gde. I ko je s koje strane linije, znaš, mi smo definitivno uvek bili sa iste strane linije, osim na utakmicama. Dobro, ali, to ne bi bilo ni normalno, znaš. ali generalno ovo što si pomenuo, definitivno je postojalo to razgraničenje. Naš, s jedne strane je uvek bila akademija kao veliki tata, dobro, veliki underground tata, onda su bili mali sateliti poput Omena, Kinića i još par mesta takvih slatkih u gradu. Mm-hmm. Bila je onda u jednom trenutku Buha, koja je bila... Je bila ona vrlo, vrlo progresivna i sa svojim gej večer. Ono, fantastično, da. Fantastično mesto Buha. Išli smo kod Miće i Bonda u Dom omladine. Kako se zove? Fuziju. I onda je negde, da kažem, nekako se potpuno logično nametnulo to da je bilo neophodno ovom gradu da se pojavi još jedno mesto koje će na neki način sve to da zaokruži. Da se ulije, sve ta energija da se ulije u jedan prostor, što je vrlo pametno. Tako je. Da. I bilo je, mislim, sreća za sve nas, sreća za grad je bilo što se našao čovek koji je imao mogućnosti i materijalne i psihofizičke i emotivne i bilo koje druge, a to je Moma Janković, da je uspeo da taj podrum Žito Mlina u Francuskoj 6 pretvori u mesto, da kažem, raznih čarolije. Da, sa ove vremenske distance bolje da je klub književnika pretvorio to, da rastera sve one tamo što se ovih tijekom proteklih 30 godina tamo da. Skupljalo, ja. Ali nema veze, ostaje soul food, ali pazi ti sad ono čega se ja sećam, ja sam ušao posle nekog putovanja, i kao deću, šta ću u gradu, i kao Zoom of Soul Food, koji se tad zvao nekako drugačije, i da su svirali Denis Jobula. Ja sam bio u fazonu šta je bre ovo jebate. Ali okej, okay, kao sva mesta su nekada gašena, neka se upaljena. Ja nisam znao recimo da je Soul Food prestao u jednom trenutku da radi, ne znam ni koje godine to bilo. Pa evo, ja ću kažem. Da ti kažem, jednu malu analogiju mogu da dam. Mi smo lokal otvorili 9. januara 1993. A lokal nam je bukvalno otet sredinom 96. godine i nedugo zatim, znači na jesen 96. godine se tu otvorio lokal, da kažem, diametralno suprotne, F6, diametralno suprotnog koncepta. Ja kažem, to je bio uspešni ugostiteljski lokal, ali su tu razni elementi državni i paradržavni uspeli da se domognu tog prostora i da naprave mesto za sebe. Da. Ja imam utisak, ali zaista, pogotovo sa ove instancije, imam utisak da je tu neko rekao
ovi elementi, mi smo znali da smo progresivni. Normalno. I ovaj, to je nekome smetalo, ove elemente uklonite i otvorite tu mesto koje će da bude mnogo više, da kažem, slika i prilika tog vremena nego ono naše. To čak ti istorije se okreće, ista ta priča, ja neću da elementiram nikad na akademiju i to vreme 3-4-5 godina pre nego što ste vi krenuli sa tom soul food idejom, mi smo isto to proživljavali, isto to sve, i onda na kraju su pustili seljake unutra koji su rasterali nas i kao Šastor ostaje taj klub, ali mi smo se svi sklonili i mi smo se povukli sa grada i sa ulice, nego smo išli po tim manjim mestima. Ja sam u Kiniću imao otprilike počasno mesto u onoliko malom, yes, oni mali buljici tamo, i meni je bilo tamo super, ja sam se tamo dobro osjećao i grad se dobro osjećao. Moj, super, i to je bilo fantastično, yes, mesto koje, da kažem, ostavilo, kad god se lamentira ili priča na bilo koji način o tim vremenima i o tom blagom undergroundu, uvek se u sklopu, da kažem, cele priče, priča i o Omenu i o Kiniću i još par nekih mesta. Ne, Đole je ono pravio fantazija tamo, jer to je bilo najmanji prostor sa najviše ljudi na svetu, razumiješ? A vi ste to posle u Soul Foodu proveli, preneli, jer nikada takve gužve ja nigde u životu nisam doživljavao kao u Soul Foodu, ali to je otepotavno. Šta sam se sad setio? Kad si rekao ti malo pre, znaš ti da sam ja provalio da su Podgoričani, koje poznajem, najgotivniji ljudi. Da. Počeš, evo sad sam saznao da si ti Podgorića, onda Jagoš Marković, yes, moj Điđa Minić, yes, Monus Bar, yes, vi ste ono potpuni genijalci. Yes. Znaš kako I onda kažu kao Beograd ne voli Crnogorce, brate, hvala Bogu da živite u ovom gradu, majke mi. Znaš kako kažu, za nas Crnogorce kažu da ili smo super ili ne valjamo ništa. Ja Dobro. Se iskreno nadam, da sam svojim životom pokazao da sam makar deo ove prve grupacije. Ne, si dobrodošao u Beograd, naravno. Da, a ja sam ja volim da pomenem, često se desi recimo da ljudi uđu u jednu vrstu razgovora sa mnom, da kad čuju da sam rođen u Podgorici, da se blago neprijatno iznenade. A ja kažem, ja sam Beograđanin, ja sam prvo Beograđanin, ja sam ovde došao sa 7 godina, ja sam rešio da sve opcije koje sam imao u životu da odem iz ovog grada batalim i da u ovom gradu ostanem. Meni su roditelji sahranjeni na Bežanijskoj kosi, i ja kažem tamo, sad nije možda ni vreme ni mesto, ali ima na ploči, ima tata je u sredini, mama s desne strane, leva strana čeka mene i ja ću tu kosti da ostavim, razumeš? Tako da ja sam definitivno Beograđanin, da. Ali ja osim Beograda, koji najviše volim na svetu, imam još i Podgoricu, rodni grad moj i mog oca i svih Stajkića, i meni majka iz Barija, iz Italije. Pa ti si u stvari prvi barbari. I onda je prvi barbari, tate radio na toj trajektnoj liniji, bio je kapetan broda i upoznao mamu, doveo je i šta ti ja znam. Ozbiljno. Tako da ja kažem, i meni kad kažu kao, pa ti nisi nacionalista, prvo što ne znam, nisam nacionalista po uverenju, čak i da jesam nacionalista po uverenju, pa čiji bih nacionalista mogao da budem? Srpski, italijanski ili crnogorski? Tako da definitivno sebe smatram jednim kosmopolitom sa velikim K, a i prvo i osnovno Beograđaninom. A ti kažem jednu stvar, mi ovde imamo uvijek problem to kao rođeni i nerođeni Beograđani, brate, ja uopšte ne znam, moji najbolji ortaci, niko nije iz Beograda, a ja sam najbliže rođen u Beogradu, pošto mi je Ćale kod Ljiga. Da. Tako da, naš kao prosto, svi smo mi odavde, ali Beograđanin duhom i telom, a kosmopolita u glavi, to je ono, apsolutno me ne zanima ko je odakle, nego mi je fino to kako teritorijalno. I sad ja, pošto imam tu neku životnu teoriju da su ljudi koji su rođeni u Podgorici dole na primorju uopšte i ka Istri i sve to rođeni za ugostiteljstvo. Razumeš, izgleda su vas Turci dobro obučili, ono što ja kažem, ja odem u Istanbul, kad hoću da me neko služi, brate, ja odem u Istanbul ili Dubaj. I to je prosto to, vi se svi mahom bavite ugostiteljstvom, neverovatno potpuno, razumeš, ili to neki gen ili kao, ti si u stvari...
Jesi ti počeo da se baviš ugostiteljstvom ili si radio nešto drugo pa te uvatilo? Ja sam po vokaciji, da kažem i po obrazovanju, filolog, lingvista, italijanski jezik i književnost, a nisam se nikad bavio svojim poslom. Ja sam jednostavno imao nesreću u životu da rano ostanem bez roditelja i da me je život naterao da moram da vodim računa o sebi i o svoje dve mlađe sestre. I najjednostavnija stvar kojom je čovek mogao u tom trenutku da se bavi, a pogotovo neko ko je voleo izlaske, voleo zabavu, voleo muziku i sve ostalo, bilo je da počnem da se bavim time da na neki način animiram ljude na zabavu i da zabavljam ljude. Ja sam jako rano počeo da puštam muziku. Imam jako dobrog prijatelja kome sam pre 5 godina puštao muziku na 50. rođendanu i on me u jednom trenutku zagrli i kaže: Đulence, ti znaš da si mi puštao muziku i na 18. rođendanu. I to je bilo stvarno nešto onako za ceo život. I onda je, ja sam faktički u ugostiteljstvo ušao kao party maker, zabavljač, DJ, a onda me je jednostavno to toliko interesovalo da sam onda ušao u strukture, da kažem, suvlasničke strukture nekih klubova, a onda sam pokušao da ne budem samo klaber, nego sam počeo zaista da radim na sebi i da učim puno o ugostiteljstvu. Tako da ja sada, bez lažne skromnosti, mogu da kažem da sve ozbiljne segmente ugostiteljstva relativno dobro poznajem. Da. I kafe, i restoran, i klub, i sve ostalo. Tako da, to je bio početak, faktički prvi, da kažem, ozbiljni angažman u ugostiteljstvu mi je bio u Soul Foodu. Ja, iz ove perspektive sam jako zahvalan ljudima koji su prepoznali to u meni i koji su mi dali šansu da to počnem da radim. Evo, teo sam da te ispoštujem pa da te pitam, koja li stato ili primo restorante će i haj aperto? Il primo ristorante dove ho avuto un'opportunità di lavorare come professionista era proprio il Soul Food. Soul Food, ok. Sì. Eto, vidite, eto, mi Beograđani i mi Podgoričani, mi smo ono što je najlepši grafit na svetu, mi smo djeca Podgorića, kada svima nam je mila pička koja stoji tamo na nekom skretanju ka moru i meni ono, ja uvijek, kad ono, uvijek stanem tu i uvijek slikam. Jeste. Ti si bio u Podgorici, znaš na koji grafit? Ima još jedan fenomen grafit u Podgorici u bloku 5, na jednom zidu piše Scorpions, a odmah pored piše Guzicons. Pa da, ne, ali oni same, su, da. Ne, to je neverovatno duhovit narod. Ja kažem, cela Crna Gora, to su toliko, da kažem, to su uglavnom mali gradovi, mali centri, na moru nemaš šta da radiš preko zime. Preko leta si nešto kao sezona, ovamo si, onamo si, ako nisi otišao da ploviš, čak i ako jesi otišao da ploviš, zimi se vraćaš i onda zimi ti ljudi sede u lokalima i razvijaju psihičke sposobnosti. To se u Šumadi zove nadlagivanje. Sede i nadlaguju se. Nema ku, i onda su oni toliko su elokventni, toliko su bistri, toliko su brzi, što je najbitnije da je to zaista zadovoljstvo slušati. Usmena predanja tih crnogorskih lokala, ja sam to doživljavao u Herceg Novom, pošto je Čarli moj ortak dole, pa tad sam upoznao Ramba koji je bio mali i Rambo nam je pevao pesmu, moj Bruce Lee u Prijatelju koji je u rukom da se branim, ja. I mi smo onda kao, ko je ovaj lik, znaš, pa tu je bio Dragoljub, pa tu su bili neki likovi koji smo znali i onda to nadlagivanje, brate, ovaj je upec ajkulu od 800 metara, ovaj je udavio, ovaj je bio sa 4 ribe iz Novog Sada, ovaj je ovaj, ali ja sam to slušao i meni to bilo uživancija zato što ti ljudi nemaju zlu namer. Da. Znaš, nemaju pravi, neće da te zajebu svojim lažima, nego ono, kojima što je ti kao... Jednostavno, jest. Da. Ma nema, to je divne situacije, divnih anegdota i detalje ima u toj vrsti života. Gledao sam ovo po Instagramu, to kad kačite vi DJ-evi, pošto ste vi ono ljudi pravljeni od industrijskog čelika, ja i dalje ne znam kako ste vi svi živi i zdravi, hvala Bogu, ono retko koji od vas posustao, pre neki dan sam vidio Laleta koji samo na trotinetu može da ide, jer ako siđe s trotineta onda joj, joj zub, joj glava, joj ćelavi. Divni Lale, nisam ga 100 godina vidio. Kažem ti, ide na trotinetu, kad siđe s trotineta onda moraš da ga držiš, kao bole ga
leđa. Tako da ono, vi momci od industrijskog čelika, da Bog da poživjeli još 100 godina, pošto ono vidim, ali vidim da puštaš ACDC, kao i vidim da se ljudi ulože na ACDC. Da. Sad ti imaš ovaj Kingaš, ili tako, Kingaš Pinsa klub si otvorio, doveo si Pinsu u Beograd, to je moje omiljeno jelo, jer to je super, pizza za nas koji nemamo prave zube, pizza za veštake. I ti si na kraju, naravno, kao što koncept nalaže, među tanjirima počeo da puštaš i muziku. Tako, tako? Tako je. I onda sam video nešto fenomenalno, da se ljudi užasno lepo provode, kao odvojio sam u ACDC. Da. Otkud sad ACDC? Vidi, ja se sećam, recimo, kad smo započinjali, da kažem, ozbiljne DJ karijere, koliko god to zvučalo ovako ili onako, svako od nas je imao neki svoj pravac koji je negovao. Mi smo imali lepe radio emisije na U Radiju svojevremeno, na politici i tako dalje, ali smo, svako od nas je na neki način gađao neki svoj fazon. Ja sam se uvek trudio da moj fazon muzički i moj koncept muzički bude zabava, bude party. Da, da, da. Znaš, i uvek sam se trudio da ljudima pružim ono što vole da čuju, uz to naravno da im pružim i nešto novo, uvek DJ mora uvek da bude delom edukator, a delom zabavljač. Ali ja se trudim da moj, da kažem, taj DJ stil bude ono eclectic, da bude keyword, i zaista umem da pustim i osim ako su večeri striktno, tipske večeri, znači pušta se disco, pušta se funk, pušta se house, ali kad su party večeri, pogotovo, na primer, Kingaš, prostor za 50-ak, 60 ljudi, gde je ekipa cela 45+, onda jednostavno dođu prijatelji i ja pokušavam da napravim atmosferu kao na kućnoj žurci. Kao kad ih onda sam ih pozvao na gajbu i ajmo na gajbi da puštamo muziku. Tako da tu, da kažem, James Brown, tvoji prijatelji... Ja, ali ubili ste Boga u meni, majke i vražnje. Ja ne mogu da ti objasnim, ali svuda, da zumeš... Ceo bend mu je bio u Soul Foodu posle koncerta na sajmu. Dobro, to znam. Osim njega. Ja mislim da bih... I mene. Ja mislim da ne bih prao ruke do danas da sam uspeo da se rukujem sa njim. Dobro, vi ste voleli, naravno. Ali, ja kažem, se šalim, da, naravno. Obožavali smo. Da. I kažem, taj muzički pravac je bio, je takav, da ja pustim i James Browna, pustim i Ultravox, pustim i Ramonse i ACDC. Znači, gledam da to bude jedan miš-meš zabavni, i da pronađem ljude sa tim, i ljudi imaju, stvarno imam dobar feedback, i to je super. To sam teo ti kažem, ja najviše mrzim DJ-eve koji insistiraju na svom ono setu, kao naš, koji su to, koji ne slušaju ne publiku. Ne gledaju i ne slušaju. Prvi, da. Taj šizofrenik, ono DJ koga se ja obožavam, je Debeli Dule, koji radi u Zvezdi. Znaš, njemu ono, on pusti 5 minuta, ono, prve taktove pesme, ako niko ne digne ruku, odmah menja. I dok ne bode ono funky town, i svi skočili, i on pušta funky town, ako je teo da pušta heavy metal, jebi ga, promeni on to. Tako da ono, znaš, ja volim to, ti znaš, u stvari, ti znaš publiku, ti si ono ceo život sa publikom, u stvari. Yes. I sad, da se vratimo na Soul Food, vi ste ga otvorili, jel tako? I sada, gledam, što mi je jako drago, JC pomenuo, JC je bila prošli podcast, i kad je pravila svoj 50. rođendan i šk... godišnicu, već šta li je bilo, ona je, ja i ona smo pričali, posle toga kažem, jebate, ja ne mogu da izlazim, ja sam prestao cirkam pre 2 godine. Ona kaže, pa dođi, onako su svi pili vodu. Da. I onda sam ja u stvari shvatio da je Beograd na vodi, party time, ovi naši partijanarske ekipe, u stvari Beograd na vodi. Tako vidi, da, moram, sad morate da prodajete vodu, bolje to nego cirkam. Moram da ti kažem, na moju sreću, Beograd nije na vodi. Još uvijek cirkam. Nije, pije se, hvala Bogu, jer da je Beograd na vodi, vjerojatno bi ja bio ispod mosta nekog, spavao sa kartonima, tako da pije se. Moram da priznam i da pomenem da, recimo, iz mog lokala u posljednjih nekoliko godina koliko sam tamo, niko nije od nikog nisu odneli i niko se nije odteturao. Svi piju vrlo, vrlo umereno i vrlo odgovorno. Dobro, promenila se ekipa. Vrlo umereno. Nisu stoka ko mi, što smo bili. Ali to je ekipa, ali ne, Duki,
To je ekipa koja se nekada radila i cepala, a sad su došli u godine kad sutradan treba da ustanu, jer vidi, ja kažem, jedna od retkih stvari dobrih koje je korona donela ovom gradu, ja neću da pričam za planetu, ali ovom gradu je da su ljudi jednostavno počeli ranije da izlaze. Jer je bilo to je super, to je super, da. I onda, u Cetinskoj ja u 12 moram da ugasim muziku vikendu. I onda ja ne mogu da počnem žurku u 11 ako ću u 12 da je završim. Ali meni je to najgore. Ja ljudi pozovem u 8 i ljudi dođu u 8, pola 9, u 12 kraj. Oni su popili, dobili su svoju dozu endorfina, dopamina, zadovoljni, srećni, sutradan mogu da ustanu, nisu se prepili. Ako neko želja, nek ide na splavove dole i to je to. Hoće da ide dalje, ide dalje. Normalno. Ali mahom je to ekipa koja ide kući, legne da spava, sutradan mogu da budu normalni za nastavak života. A dobro, svaka čast toj ekipi, ja sam se uvijek divio ljudima koji su mogli to, jer mi smo partijali po 3 dana i onda koji su mogli da prekinu, da. Da, koji su mogli da stanu, jer da, mi smo stajali jedino kad nas odnesu, da, velike, ili kad nas neko kaže, alo, beži kući, ili ne znam, kao, sutra ideš da radiš. Da. Znaš, onako mirno ti objasni da bi treba da si ti izašao u četvrtak, da je danas nedelja, da bi ipak trebalo da odeš kući malo da odmori i tako dalje. Znači, postoji još uvek ta ekipa koja je gruva po gradu. Da, definitivno, vidi, ovo sad oko 30-godišnjice Soul Fooda je mene je iznenadilo. Ja koji sam očekivao da će odziv biti dobar i da će to biti puno ljudi, šta ti ja znam, ja sam zaprepašćen količinom ljudi naše generacije. Ja vidim po Facebooku da se ono lep hype napravio. Vidi, ja sam prestao da se javljam na telefon. Ja sam dobio poruku od čoveka koji je rekao, molim te mi reci da li mogu sigurno da uđem, da znam za koji dan da kupim kartu iz Njujorka. Razumeš? Ja on, uvuci ga nekako. Dođi, brat, ako dođeš iz Njujorka zbog te žurke, uneću te unutra, mislim, naravno. Da. Imam ljude iz raznih delova Evrope koji se javljaju da će da dođu, da ne kažem da ekipa dolazi neka iz Crne Gore, dolazi iz Novog Sada, iz Makedonije i šta ti ja znam. I ja sam mnogo srećan zbog toga, prvo, zato što sam siguran da smo uradili dobru stvar pre 30 godina, da smo uradili nešto što je ostavilo traga. Jeste, jeste. Drugo, srećan sam što the funk is still alive u ljudima. Opet ja funk i James Brown, ne zameri mi. Funk u stomaku, lepterici u stomaku, imamo svi mi se ložimo ko klinci, ko da imam 13 godina i treba napravim žurku za rođendan, toliko se ložim, ja sam na telefonu, soba pravi flajere, šalje, Čile piše tekstove, Aki, Moma, Aći, Moma, svi smo se angažovali oko toga, znaš, tako da Kako ste onda odlučili samo 2 dana, jebote, kad ste napravili takav hajp? Malo ste se zeznuli, ja? Nismo. Sve to ima jednu pozadinu, dosta smo razmišljali o tome, jer ja bih da obeležavanja 30 godina Soul Fooda ne budu samo žurke, jer Soul Food nisu bile samo žurke. Dobro, bile su i fotografija, imate punkure i flajera i... Evo, ovo ljudi iz tvoje branše koji pozovu mene ili moje kolege da sednemo malo da razgovaramo o ovome, i ovo je vid promocije, ali nije promocija žurke, meni nije bitno da li ću joj napuniti žurku, nego je meni bitno da se o ovome priča, bitno je da se zna da naša generacija još uvek voli da partija, bitno je da se zna da naša generacija, da li smo zaposleni, očevi, majke, šta god, da volimo da ugodimo sebi, volimo da se prisetimo lepih dana. E onda ćemo, ako Bog da, da sprovedemo u delo sve ideje koje smo imali. Ja planiram, hoću celu 23. godinu da posvetim 30-godišnjici Soul Fooda. Žurki će još da bude. Znači moramo Nadu Bojanu opet biće, ove godine. E, vidiš. Aha, sve ja to znam. Koincidiralo je, ako pamtiš, koincidiralo je početak i kraj Soul Fooda i je koincidirao sa dve Ade Bojene. Da. 93. Su radili Grga, Sergej i Srđan Vučković. Oni su tad bili dole kad smo mi držali Fortomare u Herceg-Novom. Tako je. Mi smo išli, cela naša ekipa išla kao ekipa DJ-eva na Adu Bojenu, a posle, da kažem, Soul Fooda faktički
Kraj Soul Fooda, jul 96. godine, da, smo mi kao Soul Food organizovali Adu Bojanu. Moma, ja i cela tekst. Tad svirali Playboy, jesu. Tad su svirali Playboy i to je onaj fantastični sunset, da, gde Playboy su u pozadini, džemuju, Slavimir Stojanović, Gru pokojni, ja, Montenegersi, svi imamo po mikrofon i ispred njih smo na kolenima na pesku i repujemo. To je bilo. Ma to je bilo za sva vremena. Da, Žika i ja smo sedeli u onom drugom lokalu tamo, kako se zvao, u restoranu. Barbana. U Barbani, nego iza tamo na plaži, i gadili vas. Da. Vidio je seljaki. Vidio je klincer, ono, rejveri, seljaci, kao ona, ne znam ništa, ne znam ni da cirkuju, ne znam da se gudraju. Yes, bio Žika, ja i Kiza Plavi, naš brat Kiza Plavi, nas trojica smo hejtovali to i onda prosto ne znam gde smo nestali, ono, i toga se sećam, jer mi je bilo prelepo, jer te 90. su bile gadne, razumeš, i neko je zapalio preko, neko je umro, neko je otišao u rat, nemam pojma, ali uglavnom ta Ada Bojana tog leta, da, je meni vratila veru. Tad je bilo užasno puno Beograđana i Novosađana. Yes. Znaš, i kao gradski likovi su, yes, dole, spustili smo se, napravili, yes, smo neku svoju malu komunu, da. Koja je protiv svega bila. Yes, jebote, samo tako. Koncept zabave, sad što je naš koncept zabave od udara od nekog koncepta koji bi nam doktori preporučili, da, ili life coachevi, to je nebitno, ali što bi rekli moji prijatelji, gorivo je, alkohol je gorivo mladosti, sve je moglo da nam se oprosti, živi i zdravi smo i danas, tako da ja mislim da bi vi trebali Adu Bojanu da odrediti ovo. Vidi, to uopšte nije, nije loše kao ideja. Samo vežite okija negde tamo u onim bambusima, da ne mora da se ne uhvati gramofon na on. Tako da on, imam ja neke predloge tu tebi koga da uhvatimo na vreme. Pričat ćemo offline. Koga da uhvatimo na vreme, da ga ono vežemo, pa nek sluša muziku, ne mora da je pušta. Tako da ono, znaš, tako da ono, bilo bi lepo zaista da se ta ideja proširi. Imate super mesta, neću sad ja da ti predložem. Nije loša ideja, ma da, ma odem ja često odem za Crnogoru, ja volim da odem za Crnogoru. Ja posetim kumove, rodbinu, da se okupam, da se popnem na Lovćen, da pojedem nešto, popijem kafu i šta ti ja znam. I decu sam vodio pretprošlo leto sam decu vodio u Crnu Goru, malo da im pokažem kako se nekad u Crnoj Gori lepo letovalo. Naravno, to su onako off mesta, nisu ova glavna turistička mesta, ali ja dosta tih stvari poznajem dole, imam dosta prijatelja i znao sam gde da ih povedem na lepe plaže, u lepe restorane i šta ti ja znam. Tako da bio sam, između ostalog, sam bio i na Adi Bojani, mada i onaj deo, kraj velike plaže, pri Adi Bojani, sad oni kajterski ona mesta, to je postao bre sad, znaš, ti tamo ne možeš krevet ili baldahin da uzmeš, a da ne platiš 100 evra, ko Niki Beach, ko da si ne znam gde, znaš. A znam, ali ranije je bilo drugačije, ali opet može da se vrati, jer su oni zabranili, oni su jedno vreme pustili ovaj tekstil na Bojanu. Jeste, pustili su gaće na Bojanu. Jeste, pustili su gaće na Bojanu i tad nije bilo okej, ja sam išao s klincima, pošto sam bio u Petrovcu, nema pojma, dva puta sam bio i nije mi se svidjelo, međutim, prošle godine su ukinuli tekstil i sad su samo gologuzija i tako da možda da se nešto izbunari tu, a od Barbane na gore, tamo je grad napravljen, ko Vijetan izgleda. Da, malo je uzelo dušu, ali nema veze, vratit ćemo, idemo ka Albani tamo. Jeste, tako je, Albanci su naši prijatelji, idemo mi kod njih tamo, brate, ima Bojana, dve strane se račva, ne moramo na Crnogorski, možemo da odemo na ovu drugu stranu. To mi je dobro, i šta mi pada na pamet, ne znam, u okviru Exita da napravite nekom partiji ili ne znam, ja, vi ste brend, jebote, znaš kao, vi trebali to da koristite, znaš kao, zašto? Ako može da napravi neki band reunion, kao Guns N' Roses nisu svirali 30 godina, pa su se skupili, pa evo ih 5 godina na turneji. Tako da to ti je to. Mislim, ja ti dajem ideje, ja voleo. Ne, ovo, recimo, izložbe, naravno. Exit mi nije pao na pamet, ali to je super ideja. Da, neki ono chill out, da vidite na Exitu, je ceo dan, 24 sata soul food, da bit ćete puniji nego da smici. Da. Pričat ćemo samo offline, ćemo da
da se dogovorimo oko tvojeg honorara, tako ne da... Ne treba meni honorar, evo tako mi i crna lista, jebi ga, ja sam bio menadžer crne listi, pa Neševića nisam vidio od kad su svirali taj koncert, tako da ono, ovim putem bi pozdravio Loku Neševića, ovaj, i da mu kažem da bi mogli da se vidimo oko onih koncerata i tako dalje. Šalim se, naravno, da svi smo mi drugari, mi sve to radimo pro bono, samo ono, da, pošto smo se umeđu vremenu svi snašli, jebi ga, naš, niko od nas nije umro od gladi, da, tako da ono, neke stvari možemo iza džabe da radimo. Ako nama dušu ispunjavaju, ako nam je soul food, ono, srcu draga. Soul food čini, ti si došao otprilike na gotovo. Da. Da ne kažem nešto ružnije, jer ipak je ta ekipa koja je prva zidala i krećila i napravila šank, oni su skapirali da im treba neko bio da im ono zaustavi čopor koji nadire tamo. Da im pomogne, jeste. Da, jeste da im se organizuje to malo okolo naokolo, je počelo malo stihijski. Jeste, ja sam, otišao, bio na otvaranju i par dana posle otvaranja sam de facto otišao u inostranstvo i bio sam nekih par meseci van zemlje i, i kad sam se vratio, onda sam nastavio da dolazim u Soul Food do kraja te sezone i na početku naredne sezone me je Moma pozvao i rekao, jel bi ti došao malo da mi pomogneš oko programa, organizacije, ugostiteljstva, bezbednosti i tako dalje. Da. I ja sam sa ogromnim zadovoljstvom prihvatio to i počeo sam da radim kao menadžer. Moma je imao jako lep odnos prema meni, nikad nije imao odnos kao poslodavac, mada ja volim da kažem da mi je on, nisam mnogo gazda u životu imao, ali on mi je bio prvi. I mi smo ostali jako dobri prijatelji i jako veliko uzajamno poštovanje imamo jedan prema drugome. Dobro, tu ste, ali smo mi, izgurali, da kažem, naravno, uz pomoć, veliku pomoć, svesrdnu pomoć svih ostalih koji su bili deo tog Soul Fooda, ali da kažem, taj rudarski deo posla sam preuzeo ja na sebe i bio je tu još jedan kolega, Dimitrije Ćalović, koji je vodio računa o ugostiteljstvu uglavnom i njega moram ovom prilikom da pomenem, jer je i on bio još jedan, da kažem, pilon tog lokala. I onda smo zajedno gurali sve projekte u koje je Soul Food ulazio, bili smo zajedno u tim projektima i gostovanja van Beograda i gostovanja DJ-eva i bendova i velikih svetskih imena u Beogradu koje smo organizovali i Adu Bojanu i sve ostalo smo zajedno radili. Da, ali ti moraš da isto vi ste kao DJ timovi, pomenut ćemo posle i sve te ljude koji su to radili, ali naprosto meni je tad bilo genijalno, jer vi ste radili sa pločama. Da. A ljudi ne znaju da jedna, da 10 ploča je teže od cigla na zidu. Yes. Tako da na različite načine ste se dovijali da dođete do ploča, ljudi su vam donosili ploče, vi ste kupovali ploče. Pa, drago mi je što si pomenuo tu temu. Gde su te ploče? To je moje pitanje. Sada? Da. U našim fonotekama. Ti čuvaš ploče? Ja imam 4.500 komada. Meni je stoka pokrila kad su 92 uzeli svoje vremeno. Da, ja sam imao užasno puno ploče tamo. Ja imam spisak 4.400 i nešto komada. James Brown. James Browna. Ja kupujem ploče, ja svakih 10 dana, ja volim da kažem, da ne reklamiram preterano, ali oblačim se u Zari se oblačim, stvarno ne trošim na... Ja se u Sremskoj oblačim. To ti kažem, ne trošim na ne znam šta, znaš, volim dobro da pojedem i da popijem i volim da kupim ploču, znaš. Naravno, osnovno je da moje deci ništa ne fali i kad namirim njih, onda kupujem ploče. Ali te ploče su sve još uvek u našim fonotekama, a kuriozitet je da sam ja u tih 90. godina imao ruke do ispod kolena od nošenja ploča, jer sam ja Pepe i ja smo jedini mogli da odemo van zemlje. I onda smo, znalo se kad krenemo u pohod na Italiju ili Austriju ili Nemačku, da se tamo ide zbog kupovine ploča. I ja znam da sam jednom prilikom na carini u Luci u Baru došao sa dva kejsa ploča, svaka je tada koštala po 20-30 maraka, i da me carinik pitao da li imam nešto da prijavim.
Ja sam rekao, nemam ništa, šta ti je to? Ja kažem, ploče, on otvorio. Sad, srećom, izgleda da je bio manje iskusan sa vinilom i nije znao koliko to zaista košta. Ja sam mu rekao da su to neke italijanske ploče koje je vrtić iz Barija donirao nekom vrtiću u Beogradu. I onda sam prošao, znaš, bez, ali to su bili ovaj odlasci. Ja sam baš pričao sad skoro da smo mi imali ovaj update-ovane liste, jer su Coba, Aj, Moma, Ćile i ekipa, Pepe, Puki, svi su imali ovaj, imali su, stizali su im časopisi. Nije bilo interneta, nije bilo, ti naravno, sad da. Pogledaš, nego on njemu stigne časopis, on iz časopisa to pocepa, ili ima tetku negde pa moli da kupi Billboard magazin da mu faksom pusti listu. Da vidi listu, da. Onda on meni da tu listu, znaš, i onda ja s tom listom odem u bari, recimo, i ljudi me gledaju kao da sam s Marsa pao, ne mogu da veruju da imam toliko update-ovanu listu. Ali, znaš šta je bilo lepo? Mi smo tada, recimo, muzika nam je toliko značila i muzika je toliko, te ploče su bile toliko poštovane, da smo mi recimo od kofera ploča koju ja donesem iz Italije ili neko ko već ode pa donese, kažem, svi smo mi kupovali ploče, Moma je strašno puno ploča kupovao, svoju fonoteku držao u Soul Foodu. Ovaj, mi smo od tog kofera narednih mesec dana imali program. Znači, ti možeš da shvatiš koliki je to sad. Ti danas imaš piratske ove sajtove gde ti čuješ neku pesmu i odeš na taj sajt, klik, klik, klik i skineš je za nula dinara. A ti si za ploču morao da sedneš u voz, pa iz voza da sedneš na brod, pa iz broda da odeš, da preslušaš, da vidiš, da ovo, ono, pa da ih doneseš, pa da cariniku pričaš priču. Da pričaš bajke, pa da dođeš u Beograd, da. Pa da opet sedneš na brod i da se vratiš, da doneseš te ploče. One su bile kao neko suvo zlato. A tad su bile ove sankcije i tad je bilo i ratovi. To mi jeste poenta. Mi smo bili hermetički zatvoreni. Da. I mi nismo mogli da, znaš, ko sad reprintovi, pa ti uđeš u radnju. Pamtimo 80. kad si mogao da kupiš PGP, Suzi i ovi, oni su licencna izdanja, fantastična. Ti si imao ploče koje su 15-20 dana posle izlaska u Americi ili u Britaniji, mogu si da ih kupiš. Pa da, ja i mi Jatovci smo putovali jednom nedeljno u Njujork. Tako je. Znači, bila je komentacija. Ali je stvar u tome da u tom trenutku ti nisi imao ploče. Nisi imao, pogotovo nisi imao, da kažem, posebne ploče. DJ ploča je 12 inča, naš maxi single, to je ploča koja ne može se kupi u običnoj radnji. Ja sam doneo Gordonu, to se sećam, iz Njujorka, isto je to nešto nekada 93. četvrta godina, kad je bilo ovde, nije leba imalo da sjede, on mi je dao spisak i... Gordanu Paunović. Jeste, ja sam s Firčijem se šunja tamo tražio i ne znam, od tih recimo 50, koliko mi on zamolio, ja sam našao 3, pošto je on bio nenormal. To je, znači, ja sam morao da idem u specijalizirane neke radnje, apsolutno se nisam snašao tamo po Njujorku, gde je on mene slao, jer ja, ti krajevi, nisi smeo belac da uđe, tako da... 92. je u to vreme bila naš svetionik. Da, ali oni nisu imali taj upliv kao koliko su mogli ranije da imaju. Nisu, ali 92. znači i Boža i Gordan i Vlada Janjić i Vlada i Srđan i Slonče, da kažem, to su bili ljudi koji su iza nas, da kažem, DJ-eve, klabere, bili uzori i oni su, da kažem, rasli zajedno sa našom generacijom. Cijela ekipa je dizala tu celu, vi ste nekako, pa ja ti kažem malo pre da je Srđan Anđelić bio u stvari konekcija naša sa vama, razumeš, tako da ono prosto... Oni i ja smo se jako dobro, da kažem, kapirali, zapravo on, ja i Slonče, jer smo imali jedan bend, nam je bio svoj trojici omiljeni bend, to je bio De La Soul. De La Soul smo obožavali, znam da je Srđan obožavao De La Soul,
Kroll i Slonče. Oni su bili, njih dvojica su bili za, za, da kažem, crnu muziku, a ova trojica su posle, ovaj, kako su, kako im se zvao, nije Kosmik. Oni su bili, nije, ne Impresi, nego... Integra, nije Integra. Ne znam. Ne mogu da se setim kako su ček, se zvali. Ček, sad ću ti kažem, izgubla ću. Ovaj, oni su, oni su posle toga ovaj, isto bili pioniri zajedno sa Vladom, Vlada DJI i sa pokojnim Strobom i šta ti ja znam, bili su pioniri tog nekog ovaj, elektronskog zvuka. I mi smo sa 92-kom, sa 92-kom smo jako lepo sarađivali. Bile su večeri u Soul Foodu kada su nastupali ovaj, DJ-evi 92-ke. Ja sam često u Domu omladine, često baš išao u Domu omladine da, da najavljujem večeri, da pričam o tome šta će se dešavati, šta ti ja znam. Imali smo divnu konekciju sa 92-kom. A dobro, i trebali su da vas podržavaju pošto ste bili ono urbani jedni i drugi. Kačili su se jedni, oni su se više kačili na vas, ja se čulo oko Doma omladine. Da, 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 da. Tako da ono, pokušam da nađem kako su se zvali Integra, nije Integra. Moguće Integra, ne mogu da se... Nebitno, kad ih budu zaslužili pozvaći. Ja se sjećam samo bola, mog bola u grudima, kad sam prvi put, kad je već 92-ka prodata bila, ja sam ovaj, relativno neinformisan bio, tad je već televizija 92 bila, i kad sam ja gledao neki program na 92-ci, ja ono, meni je 92-ka, i meni dan danas u kolima imamo onaj play radio zato što je 92,5. To je jednostavno nešto što mi je... I kad sam ja video Draganu Mirković na 92-ci, ja sam tada mislio da će da mi se, mislio sam da će sve da se sruši, setio sam se onih dana kad su repetitor otimali ili rušili. Koaksijalni kabel i tako dalje. Pare koje smo skupljali u Soho, u ovamo, onamo, ali posle su mi rekli, daj bre Stajkiću, koji ti je, kaže, to je prodato odavno, majke ti ne, to nema više veze. Znaš šta ti kažem, ja kao jedan od potpisnika i osnivača 92 te potpuno razumem, ali mi smo odavno otišli iz te priče, ljudi su još uvijek živeli na tim repovima, sve to na kvarno uređeno. I ta 92-ka se šlepovala na taj ritam srca koji smo mi bili, koji je emitovan sa studija B, pa kad je napravljen, onda su nam uvukli špijune iz Indeksa i ne mislim na tebe, Uroše, nego na ovu stariju ekipu. Jedino sam se zbližio sa Duletom, pokojnim Mašićem i pokojnim Zoranom Mamulom, ovi ostali su svi, ne želim da ih vidim na ulici, tako da je to sve nekako loše bilo, ali loše i vreme bilo. Međutim, vi ste održali pre taj urban bak, što ja kažem, vi ste to uspeli da uradite. Šta se meni najviše sviđalo? Meni se najviše sviđalo bilo ono, jeste ponedeljkom radili ono kad kuvate pa puštate muziku, je li tako bilo? Da. Ja sam to zvao Melrose Place. Ne. Mada se to zvalo, 100% se zvalo drugačije. Ne, zvalo se Gastro Disaster. A to nešto, to je to. To je došlo, došao sam na ideju, ja sam ja sam često nešto išao za Italiju i onda sam, ima jedan pub u blizini Panteona pored, u Rimu, odmah pored Panteona, u koji sam ja mnogo voleo da idem, gde je gazda u onoj sileđiki u jedan, kad je ovaj vreme ručku, gazda u sileđiki vadio rešu i stavljao ga na... Na sad ulice? Ne. Stavljao ga je na šank. Dobro. To je bio pub. On je vadio rešo, stavljao ga na šank i tu kuvao neku pastu. Imao je neki seljački hleb, veliki. Sekao ga je, ja sad čujem kako krcka taj hleb. Ja divno. Salama, mortadela, mozzarella, lalalala. Najjednostavniji mogući ručak na svetu i on priređivao za svoje goste. I to je prodavao za neku sitnu lovu. I najslađa klopa u Rimu za tih recimo mesec dana što sam bio je bila kod tog Mikija pored Panteona što je imao pub. Ja sam rekao, majku mu jebem, kako on vidi ni od čega je napravio nešto. I kad sam se vratio za Beograd, ja sam momin otac spokojni je bio jako uspešan privrednik, pravio je opremu za pekarstvo. Dobro. I moma se sada bavi jako uspešno
istim poslom. Pravi opremu za ugostiteljstvo. Mm-hmm. Moma je pola beogradskih lokala opremio frižiderima. Stvarno, to sjajno radi. On je jako vredan, jako sposoban čovek i sad mu je to... Ali ono, neverovatno kažem, koliko je vas u ugostiteljstvu. Vlada Janjić pravi one hlebove. A da, isto, i, jeste. Sve, kao... Tu smo. Ali ovdje ti kažem, mm-hmm. i ja se vraćam i kažem, Momo, video sam da čovek pravi klopu u sred lokala koji je bre... ono, ništa čistije od ovog našeg lokala nije. Kaže, Moma, šta treba da uradim? Rekao, imaš neku opremu? On je doneo rešo profesionalni, doneo je pizza peć, doneo je palačinkar, sve to on prodavao i već je imao u magazinu, doneo je lokal i ja sam sa mojom sestrom, mlađom Suzanom, se dogovorio, pošto smo porodično bili vešti u kuhinji, mi smo se dogovorili da ponedeljkom popodne tu napravimo neku klopu i pozovemo, evo, ko što bi ja sad tebe, Juroša, pozvao, dođite sa ženama i s klincima, aj, tu ćemo nešto da izblejimo, da. Da izblejimo i da puštamo muziku. To je postalo jedno od uspešnijih, da kažem, projekata Soul Fooda. To je ponedeljkom popodne je to počinjalo u pet, ljudi su dolazili s posla, kao ono što je u svetu poznato kao aperitivo u Milano, Italija ili after work, happy hour i šta ti ja znam, to je ispalo. E, s tim što se to pretvaralo, osim Krke, to se pretvaralo posle toga u zezanje. I mi smo pravili klopu i jeli do 7:30, a od 7:30 su tu, moram da napomenem, nekoliko ozbiljnih DJ-eva, beogradskih i srpskih, je prvi put ploču zavrtelo na Gastro Disastro ponedljikom popodne u... Da vam ne kvari uveč. Ne, to im je bilo... Nek vežba u stranu. To im je bio početak. Da. Znaš, i to je stvarno bilo nešto potpuno posebno. Sad sam se setio kad si rekao obezbeđenje. Pazi, naš džir, dok ste vi radili te pametne poslove, bavili se klubom, pa planirali muziku, čistili, istrivali ljude, iznosili pijance, mi smo se svake subote skupljali u školskom drinke u jedan... Igrali smo fudbal, kašupa, takozvana, to je ugostitelj, to je stan u Lisabonu u kome su kao ugostitelji radili mama, tata, ćerka i sin. Dobro. I bio Đole Marjanović, naš reditelj, naš drugar, je bio tamo sa Milicom, sadašnjom Vojinom Bravića ženom, ono su otvorili i oni su tamo bili ugošćeni najljepše na svetu, apropo te tvoje priče. Da. I on je došao, mi smo pitali kako se zove kašupa. I onda smo mi igrali kašupa protiv 92-ke, da su igrali Mjehur, Slonče. Da. Slonče je najprljaviji igrač malog fudbala u Srbiji i univerzumu. I stalno imao pik na moje noge, ne znam zašto, zato što sam mu probacivao kroz noge. I onda smo igrali fudbal tu, mi iz kašupe, Lale, ja, Charlie, protiv Mjehura, Slončeta, Micije i ne znam koga. A na Gajbi kod Laleta, Gordan i Smilja, naš ortak, su pravili roštilj i čekali. Da. Mi smo išli na pivo i na roštilj pre toga i onda smo posle toga išli do grada, do Soul Fooda i dolazili smo onim šorcevima, razumeš, ali sreća nije bio dress code, osim ono kad je bilo veće prohibicije, to mi je bilo super, ja sam volao te tematske večeri uvek, tako da i sad obezbeđenje neće da te pusti ili nemam pojma, i vidim sada na Facebooku ste napravili grupu i sad ljudi kače pozivnici iz Soul Fooda, ja to nikad nisam imao, naravno, ali uvek smo nekako ulazili. Mi ono rupaši, neverovatno jebate, sećam se i stadion gužva, i Soul Food gužva, akademija, ono ludilo, ona mala vrata, mi nekako uvek uđemo. Ali Duki, vidi koliki smo bijebati. Stvar je u tome da u klubu je neobično bitno kakav prijem imaš na vratima. Znači, prvo, ne može obezbeđenje da bira ko će da uđe, ko neće da uđe. Ja sam kao, da kažem, generalni menadžer kluba i posle i suvlasnik, proveo 90% svog bitisanja vremena na vratima. Sam proveo na vratima. Ali ne samo u Soul Foodu. Ja sam u svim svojim lokalima posle, gde sam bio vlasnik, većinski vlasnik, ja sam provodio vreme na vratima. Meni dođe mi ekipa i kao, jel možemo mi za tvoj sto? Nemoj se ljutiš, ali ja nemam svoj sto. Kaže, kako gazda nema sto? Pa gazda... Druže, mislim, kako da ti objasnim? Možda stojiš ovde pored mene, ko ćeš? Ne, pa mislim, nisam ja gazda
da bih sedeo ovde, ja ću gazda da budem, sutra da pođem da potrošim, pođemo da te povedem na ručak ili nešto. Nisam ja ovde gazda. Gazda treba po mom skromnom mišljenju. Sad može neko da se složi ili ne, ali gazda po mom skromnom mišljenju mora da bude prvo najveći radnik. Naravno. Da radi. Ja sam, znači, ili na vratima, ili na kasi, ili sa gostima. Ja kad čujem dobar dan, ili imate mesta, nemamo, a ono tamo, to je gazdin sto, ja u tu kafanu više ne ulazim. Znaš, tako da, ja kao menadžer sam provodio veliki broj sati na vratima, ja sam, da ne bude ja pa ja, ne volim da počinjem učenite sa ja. Ti si gost ovog podcasta, zato ti pričaš o sebi. Ali je činjenično stanje da veliki broj beogradskih frontmena, I check ljudi, sam obučio upravo ja. Da. I prošli su moju školu i to su momci koji su fenomenalno radili svoj posao. To su momci koji su sad, jedan je uspešni ugostitelj, jedan se bavi filmom, jedan je sportista, jedan je, i šta ti ja znam. Ali sjajni momci koji su, znaš, ti sa obezbeđenjem imaš problem, moraš uvek da znaš koga gde da postaviš. Imaš ono, brains i muscles. Znaš, tako da ako musclesima daš da rade pametne stvari, gotov si. Zajebo si. Da, da, da. Brains će da uradi posao koji kao znaš, ja sam recimo, kažem, moj, da kažem, i background sportski se svodi dosta na te borilačke veštine, ceo život sam u tome i pa dobro, kažem, ali da nikad nisam bio neko ko se povuče ispred nekog većeg, da, i ovako, da. Nije sad to bitno, ali od 100 situacija 98% 98 situacija sam rešio na priču, na žvaku, na ovo, na ono, u dve situacije smo morali da reagujemo. Tako da, na vratima je uvek bilo, ja sad kažem, oko ove žurke, jao, šta ćemo ako ne uđemo? Pa bit će isto kao 93. 4. 5. 6. stajaćemo ispred, da. Konobari će nam doneti piće, malo ćemo da se zezamo, znači, pa da će sneg. Bitno je bitno je da se tu na vratima napravi neka atmosfera, a onda, da poentiram, taj čovek koji bira ko će da uđe, treba da prepozna koga ne treba. Ako da. Dule Glavonja dođe u šorcu, mislim, kakve veze ima što si u šorcu, dođi, brate, mislim, tu smo, popijemo piće, šta stvarno, ti ja znam. To je stvarno, imali su ti ljudi u 90. godina i ono, naročito Grga, da. Držao ove njegove veće, a nikad problema nismo imali ni sa kime od obezbeđenja, ni u Soul Foodu, jedino smo na akademiji imali, oni su ono posle, ono, svašta nešto radili, tako da su hteli malo da se šire, ali to je već neko drugo vreme. I meni je to dobro, znači šta je meni bilo bitno? Meni je bilo bitno, pošto mi smo bili ta ekipa i kao viđenija i sa severa i ne znam šta, meni je bilo bitno, brate, da budem bezbedan. Tako je. A ja sam u Soul Foodu bio bezbedan, niko me nikada nije pipnuo, nikada me niko nije mrko pogledao, uvek me je neko počastio pićem, ja sam neko počastio pićem, jer tad je bilo vreme i kad smo imali kinte i kad nismo imali kinte, pa nekako nešto ono dođeš, pa onda mi je draže bilo da potrošim u Soul Foodu nego da potrošim u samoposluzi. I prosto smo se dobro osjećali, jer nam je vreme prolazilo, teklo u nekom dobrom zezanju. Razumeš, i vi ste puštali jesi jazz i acid house i šta je bilo, hip hop je bio, jeste, i soul i funk, drum and bass, prva drum and bass žurka, pa prva tehno žurka u da, Srbiji, da, tehno je bio, ja. Prva tehno žurka u Srbiji je napravljena u Soul Food. Jeste, i to hoću da ti kažem, ja što se zezam za James Browna, to uopšte nije bio samo James Brown, da. To je bilo ono, naš, dođeš pa se napuniš, ono kao ranije što smo 70-ih čekali Slobu da nam pusti paradu albuma ili vibracije da čujemo jednu pesmu od 70, ovde od 50 pesma samo koje ti puste za večer, tebi su 47, 46 dobre. Tri te nerviraju, ali jebi ga, to uvek tako postoji. Šta to, ako sledeće smara palimo. Da. A to je ne, to, pa, znaš, umeli ste i vi malo da mu ga date, da. Ono, da smanjite gas, razumeš, kad se razdivljaju. Kažem, e, to sam mrzeo kod vas, gostitelja. I to je sa smislom, veruj mi. Znam, brate, a sad ću da ti kažem zašto. Ljude, tako je, ti moraš da vodiš računa, ti moraš sebi u ruku da staviš alatku kojom ćeš da uradiš ono što si planirao. Ako sam planirao da mi veče bude uspešno, finansijski ovako ili onako, a u tom trenutku vidim da mi ulaze neki ljudi koji tu ne pripadaju,
Da li su iz ovog ili onog miljeja, nije ni bitno. Pušta se džez odmah, brate. Odmah pustiš nešto. Ja se sećam, ja sam jednom prilikom, ušli su ljudi grozni, a to je bilo veče kada je tu bila ova ekipa, da kažem, ova gej ekipa gradska, koju sam ja mnogo voleo i s njima sam super sarađivao, pričao sam već o tome. I onda dođu ovi naši i gledaju ih. Pa gledaju mene, pa gledaju njih. Znaš, pa kažu, dobro ti je ovde, ali kao, ko su bre ovi? A ja im kažem, ćuti, brate, ne znam šta ću s njima, kako izađu, zovem ekipu za dezinsekciju i deratizaciju, obolećemo svi od njih, jebem ti život, šta mi dolaze levo desno. Konobar, da, plaćaju i odlaze, gas, razumeš, jer ti moraš da imaš neku foru, neku alatku, a jedna od alatki najbezazlenijih za raščišćavanje loše ekipe je bilo da od hajpa pustiš neki mellow, pustiš neki drum and bass, pustiš nešto, neki dub, nešto što jeste, oni što uopšte smori, ne kapiraju, smori, jeste. Oni na vrata i posle toga nastavljamo sa žurom. Reci mi, Đole, vidiš čega ja sad setio. Gledao sam pre neko reče, neki film, nemam pojma, i sad žurka i kao u 11 sati dolazi party maker. Da. Čovek koji diže atmosferu. Dobro. Koji ono, napija ekipu tekilama, gura in jointe, da, ekstazi, da. Ovo, ono, i kao da. On je plaćen soma da. Dolara po tome. Jeste da. Imali tako? Ne. Ne, ovde uvek se nađe neki ono men... Ne. Znaš, kako smo zvali igrač utakmice, ono, da, man da. Of the... Uvek se nađe ko je sinoć bio man of the match. Tu smo, vidi, da. Mi smo naše party makere i zabavljače imali među sobom, nikad ih nismo plaćali, uvek su to bili... ono što se kaže primus inter paris, uvek su to bili prvi među jednakima. Dobro, dobro. I to su bili ljudi koji su imali prednost prilikom ulaska, koji su imali ekstra dodatno neko piće od nas ili nešto. Dobro, koji vuku ekipu, ljudi, da. Tako je, to su bili. Pa ja sam tako zapravo dobio posao u Soul Foodu. Mm-hmm. Ja sam tako dobio posao, jer sam ja kad sam se vratio iz Italije, počeo da dolazim tu i ono, zovem ekipu, ja dođem sa 10-15 ljudi, mi napravimo žurku, napravimo zezanje ovamo namo, onda ja kažem omi, ajde sutra, naš ovaj deo, doći cela moja ekipa, jel može tu da bude muzika ovakva i onakva, ja napraviš jedno veče, drugo, treće, peto. Kuriozitet koji je meni jako, da kažem, drag, i koji pomenem često je da su se tada jedina dva prava kluba u gradu natecala, da kažem, i borila oko mene. Meni je to stvarno onako imponuje, to mi je jedna od stvari koja mi je najviše u karijeri imponovala, a to je bio Bitev, znači Grga Srđan i Sergej, tako je, Marijan moj kum kao njihov menadžer, i s ove strane Moma i ekipa oko Mome, Coba, Trut je mnogo navijao za mene, sećam se, Trut je stalno bio matori, tu da budeš ovde. I onda sam otišao, ja sam u dva dana otišao na dva razgovora. Otišao sam sa Grgom da pričam, ja sam sa Grgom posle radio. Dobro. Držali smo lokale zajedno i Grgu mnogo... Ja sam prvi s Grgom radio, jer ja sam radio sa Ekaterinom i Grgom. Mi smo posle držali neke lokale, on je pred smrt je mene zvao da, da držimo lokale, ali ja kažem uvek, Grgu mogu ljudi da vole ili da ne vole, ali moraju da ga poštuju. Ja recimo pominjem često da sam imao čast da kovčeg njegov iznesem iz kapele i tako dalje. Sad će se ja sahranim, meni je bilo mnogo žao, jer ja sam Grgu kapirao da je on nikad neće umreti, pošto je on umro od kad sam ga upoznao. On je uvijek bio ono čutljiv, naš onako, i ono gledao je ono njegovo i pravio kombinatoriku. I umro je u mukama teškim, to mi je mnogo žao. A on je meni najviše muka naneo, pošto sam ja 5 ili 6 puta iz Njujorka donosio zavesu za njegovo jebeno kupatilo, razumeš, i stalno su oni i Jelena bili, glavanje, nije meni ovo baš ovako, aj ti uvaljaj nekom. Ja kažem, Grga, ko će da kupi 90. godina zavesu za kupatilo, jebate, uvalimo je.
i njemu, donosam njemu i Milančetu pokojnom ono kožne da. Jakne i zelaja. Da. Imali smo mi neku komunikaciju da. Van te poslovne da, i što da. Ja volim te ljude da ih se sećam van poslovne da, komunikacije, znaš, jer onda znam da je on je u stvari bio mnogo dobar čovjek. Jeste. Razumeš, njega ja nisu kažem. Volili kao svi što su, znaš, kao ostao mi je kratak ovde, uradio ovo, uradio ovo. Da. Ne, on je radio samo da. Dobre stvari u ovom gradu. Apsolutno da njega nije bilo, ne bi bilo koncentracija zezanja, niko od nas ne bi bio ništa. Apsolutno on je davao poslove, recimo Charlie Zubar je njemu bio hostesa, jebate u onom Mondu. Znaš kao, trebalo je to uraditi. Trebalo je setiti trebalo se je toga setiti i napraviti se to. I dati mu šansu da ne potone u životu, razumeš? Tako da ono, ja njega strašno poštujem i volim i žao mi je naravno što je umro, ali da je živ, verovatno bi danas, pitaj Boga šta bilo. Ja sećam ono, i Bože, kad je napravio onu zabavu gore u filmskom centru na Košutnjaku, to je bio najveći rave i onda kao mene, naravno, uvalio da ja budem, ne, brate, nego da pazim na kasu. 90. A ti si bio čeker, jel? Ja sam bio čeker, jebate. Pa, znam za priču sa BK i si cijela ona priča. Ne, Charlie, ja idemo sa kesama za đubre, punim love, sine, po Košutnjaku. Znam priču. Kaže, Charlie, Duki, nas će zakopati ovde sve s parama, jebate. Znam. Znači, tako da ono, bila je tu. Znam, za priču, Sergej je bio uključen u to, Sergej Stojanović je moj čovek s kojim sam najduže radio u životu. Sergej je, svi su oni bili tu, a pare su bile kod mene i Charlie. Da, u tom tih 15 minuta ni na nebu, ni na zemlji, to mi je najluđe. Iskustvo u životu, ali nema veze, prošlo je. Ali ovo, kažem ti, ja sam dobio poslovnu ponudu i od jednih i od drugih, to su bila dva jedina relevantna kluba u gradu, sve ostalo je bila ono Nana i Arhaik, mislim, ono, drugi sve, ne, to je bio... Čekaj, Bucalo je otvorio četiri sobe posle Solfeda. A Bucalo i ja smo otvorili zajedno četiri sobe. A vi ste posle to otvorili, dobro, to malo sam ja pogubio. To je bio novembar 97. E, pa dobro, da. To je posle Solfeda, okej. I Bucalo je moj kum i jedan od najdražih prijatelja. I drug sa tribine. Mi smo, da, i drug sa tribine. Tako, recimo. Mi smo radili... Da znaju ljudi s kim imaju posle. I četiri sobe i Inkognitu smo držali zajedno, tako da lepo smo radili ovaj... Dobro, Marijana, si jasno, ali kako ti kažem, ja se svih vas sećam po dobru. Nema naš, to što ti kažeš, mi se nismo družili, ili vi ste imali tu, gurali ste vašu neku priču, mi smo ipak bili malo stariji, malo smo drugačije ono, živjeli, malo je moju ekipu više uvatio dop nego što je trebalo, tako da ono, smo bežali mi sa svojim demonima, smo se borili, ali ovaj, vi ste to lepo, fino radili, vi ste ono nama unosili zabavu u životu i hvala vam na tome, majke i rođene meni, ono sad razmišljam koliko je u stvari bitno bilo imati tu energiju i tu snagu, mentalno bre, jebote, šta si ti sve proživao kroz život? Koliko noći nisi spavao? Da. Moji noći i raznih sranja, sad nije ni mesto ni vreme, ali uspeli smo da se, ali ja isto tako mislim da je nas mnogo, da nam je mnogo pomoglo u tome upravo taj posao kojim smo se bavili. Ja kažem, kad analiziram svoj život, kažem ovako, Belac u srcu Evrope imam sve što mi treba za život. Imam krov nad glavom, imam hranu, tekuću vodu, struju. I onda na sve to radim posao koji najviše volim na svetu i od njega lepo živim. Znači, ja sam promili su ljudi poput mene na svetu, na planeti. Kad uzmeš, da kažem, naravno, super bi bilo da umjesto mojim sabom 15 godina starijim, da sam došao Maybachom ovde, ne bih se žalio, ali mene moj sab vozi od tačke A do tačke B, ja sam srećan što imam prijatelje, što imam posao koji volim, srećan sam što imam zdravu, lepu i pametnu decu. To posebno, naravno. I srećan sam što mogu sa ove tačke i da podelim svoje iskustvo i svoje znanje. Meni je, recimo, srce puno kad vidim da, evo sad, oko ove žurke pojavila se ćerka jednog našeg drugara koja će da uradi uvodnih sat vremena da pušta muziku. Dete predivno pušta muziku. Sin drugog drugara će da dođe da snima. Dobro, pa vreme je za našu decu, hvala Bogu. Ali to je bogatstvo. Ja inače sam veliki poštovalac tvoje literature, tvog pisanja i veliki sam poštovalac
tvog odnosa prema tvojoj porodici i to je ono gde smo ti i ja mnogo slični. Slični smo, da. Znaš, mislim po hiljadu i jednoj drugoj stvari, ali to je ono što ja mislim ne, ti voliš da je svoju decu. Esencija. Mi kad smo se dogovarali oko ovoga, samo da kažem da smo mi dve nedelje pre ovoga trebali da snimamo. Oboje smo odustali, ne zbog bolesti, ne zbog laži, nego prvo sam ja išao s klincima, pa si on išao s klincima i prosto su nas klinci ono, kao, kako ti kažem, zaustavili da se mi nađemo. I onda se vidimo u nedelju na sred ulice i dogovorimo se i kao to je ono što ja volim. Taj beogradski džir. To je taj Beograd, tako jeste, ja taj beogradski džir hoću da prenesem svojoj deci. Da. A kad izađeš iz gajbe, ne mrš da se dogovoraš ni sa kime, nego ideš. Tako. E, to je ono što se meni sviđa. Trend u Francuskoj, trend u Americi, bacaju mobilne. Da. Skidaju se sa mreža i sad će opet da bude. Ako hoću da vidim Đoleta Stajkića, ja ću da odem kod tebe u Kingaš. Da. Ako hoću da vidim tebe u subotu ili u petak ili u subotu, doći ću u Soul Food i to je to, brate. Nema više mobilne, nema cimanja, nema drkanja. Pustite nas više na miru. Zli ljudi nek ostanu tamo na mreži, mi ćemo se poskidamo i da živimo ponovo kao što smo živjeli, na zvižduk ćeš da mi siđeš dole i to je ja to. Ja znam, kad sam klinac bio, ja sam recimo izlazio uvek sam. Nešto ja nisam imao društvo, nego baš s druge strane. Nego te usporavaju drugi. Kogod krene sa mnom, hoću da se ubije posle 300 metara. Ti si 12 ljudi za ovih 300 metara, stao si da se pitaš i šta ti ja znam. I onda sam ja shvatio da mi je lakše da funkcionišem tako sam, a i Soul Food je bio mesto gde si mogao da dođeš sam. To je bio, bila jedna divna karakteristika tog mesta, akademija, Soul Food. Dolazio si sam i znao si da ćeš uvek da sretneš. To sam ja čuo od matorih ekipe iz kraja. Ja sam tu iz Skupštine, oni su išli sami u Cepelin. Da. Su išli sami u Akvarius. Da. Kako sam? Pa kaže, tamo su mi svi. Tamo su mi svi. A to što ti kažeš, o meni smetaju džiru, ja pričam s tom, ja pričam s vama. Ja sam mojom ženom, kad idem kroz grad, ona kaže, aman više. Ja sa svima stanem, pričam, ja radim kampanju. Jednog dana ću biti predsednik sveta, lupam, nešto, razumiješ? Ali ja volim da pričam s ljudima, ja gotivim to i ono kao od kad sam pao s trotineta, drugi put sam počeo definitivno na pešačim. Je li tako? Ma ja idi u piču. Dva put si pao? Dva put sam pao. Dva put sam umra Oliver Bandić, Oliver Dragović, ne ono, pa mi ne daju ono, pa sad kao, moja žena se bavi i astrologijom, pa mi onda kaže, ne možeš da voziš trotinec između 1. i 13. marta, pa jebi ga, naš, ne mogu više da razmišljam, doći će proleće i to će biti to, ali noge su najlepše, pošto Beograd je ipak mali i cela naša ta neka urbana zona je koncentrisana u stvari. Sve možeš peške da stigneš. Ne, mi smo koncentrisani, to je ta teritorija koju ljudi često greše, naš kulovi su dali to kao krug dvojke, nije ljudi, krug diskoteka, taj bilijarski sto, što sam ja rekao, od rupe do rupe, malo na drugim mjestu. Tako, malo je drugačije popakovano, nećemo da se svezamo s time. Puno vam sreće želim, neću da te zadržavam puno, ili ja volim ovako da na brzinu se izbrifujemo i istamburamo. Ovo će se emitovati u subotu u podne, kada će se završiti već prva žurka u petak i ko ne bude bio zadovoljan, evo on ga tu, onda idite u subotu pa popravite raspoloženje, samo pazite se, dečko je se bavio rvanjem, sportskim i tako dalje. Ne, nema više, ja mislim da nema više takvih takvog nasilja kao ranije što je bilo. Ili se meni čini. Vidi, mislim, kako da ti kažem. Ipak ti radiš noću, kako ti kažem, ti radiš tu treću smenu i ti viđaš to. Da. Meni nekako čini da je... Ne, nema u tom smislu da... niko se više, mislim, nažalost, niko se više ne pesniči danas ako hoćeš da rešiš problem ili ga rešavaš sutradan negde iz sačekuše ili se vade pištolji, ali ja mislim da je ova država koliko god da je lošeg uradila i nešto dobro, a to je da sitni kriminal je u padu. Krupni kriminal je u rastu. Krupni kriminal, to je državna fora i mi nas to ne... Ja imam tu teoriju, ja sam hiljadu puta rekao, nikada neće ubica da izađe iz kola na pešačkom prelazu za Mešamara. Da. Ili ja njega. Znači, tu po ulici smo mi sigurni. Da. Imaš, da. U tim nekim malim limbujima, u nekim malim oblačićima mi smo sigurni. Da. Ja kad šetam kera, idem i po mračnim mestima, ja se osjećam bezbedno. Da, meni je Beograd bezbedno. Meni klinci šetaju sami ovde, za razliku od dece mojih drugara koji su po Holandiji, Engleskoj, Francuskoj, Americi, da ti ne pričam... I ja mislim da je Beograd sa te strane prilično bezbedan.
moja deca da. I ja se osjećamo jako bezbedno. Zato kad moji klinci stasaju, ja ih pošaljem kod tebe u klub, ja znam da će oni biti bezbedni. I to je, to je velika stvar, znači ja sam uspeo da se održim toliko u klabingu da sam dočekao decu svojih prijatelja, da. Tako da sa velikim zadovoljstvom mene, ja imam par drugara koji me zovu da me pitaju kad ne idu kod mene u lokal deca, nego idu u neke druge lokale, zovu me da me pitaju je li tamo bezbedno, koga imamo tamo i onda ja kažem, vidi, ja tamo ne znam nikoga, mislim da je čobanska varijanta, ali zašto, ne, tako mu i kažem, ali pošalji dete tamo, sad ću da zovem gazdu ili menadžer ili šefa obezbeđenja da kažem da dolazi naša deca, jer ja volim tu floskulu naša deca i u nju zaista verujem. A dobro, to su svi naši klinci. Jer to je tvoja deca, ja bih tvoje deci dao sve što i moje deci u smislu bezbednosti i nečega, jer ja zaista verujem u to da moramo da se, moramo da se držimo. Znaš. Ja sam rekao odavno, ja sam samo telohranitelj svoje porodice i mojim drugarima. Eto, to je prosto jedino to i to je divno. To je taj element Beograda koji mnogi napadaju, mnogi sad nešto gade, ovo ono. Znaš kao, ej bre, prošli smo 90. Da. Prošli smo 80. Prošli smo 2000. Jebote, ne znam se koje je gore bilo. Bombardovanja, inflacije i ja kad kriminale kažem da, i kuda. Ja kad kažem da je meni sad super, ja imam 58 godina i živim, bre, brate, kolo slobodan ovde i mogu da jedem i nisam gladan, što ti kažeš, belac sam, niko me ne ugrožava, imam da se okupam, imam da pojedem, šta ću ja više od života, jebote, znaš kao, ne želim. Želim soul food ekipi celoj, samo sam htio da kažem da je Vladimir Đelić Čile napisao super tekst na Facebooku, uđite na stranicu Soul Food Cafe na Facebooku, čitajte, tamo ima i fotografija, onaj lepi crni dečko na vratima u nekom žutom sakotu. imam jednu anegdotu iz, bio je koncert, ja sam tada bio menadžer XL-a i imali smo malo drugačiji dress code, ja sam stvarno nosio neki žuti sako, mislim da smo to veče imali neki banket, tako da sam stavio i kravatu, bio sam zalizan i onda sam došao na koncert, mislim da je bio koncert Playboya ili Sunshine. Dobro. I da sam došao sa nekom aktovkom na koncert i naravno tu smo se svi skupili SKC, cela ekipa i bio je tu Cane. I tu sad nešto ćaskamo, Cane ćuti i gleda me i u jednom trenutku ja sam završio rečenicu i on me gleda, kaže, Đole, kaže, reci Cane, možda ti je malo rano za te kolorite. Pa dobro, ne. Ti u pravu. Potpuno sam ispadao iz ekipe SKC, ali dobro, eto, dešava se i da... Dobro, ali bio si primećen, tako da ono... Da, ako ništa drugo. Nema veze. Ja sad pokušam ovde da nađem, ali neću da te, ne da te blamiram, nego da pokažem kako si bio lep kad si bio mlad. Evo je ta, na Facebooku vrtim ovu Sofut. Mi smo na... Ne vidim broj ljudi se primio. Na Facebooku je sada ova grupa naša porasla puta 2,5, ja pozivam kogod je zainteresovan da prati, jer ćemo cele godine imati dešavanja, glavni kanal komunikacije će biti Facebook i Instagram, Instagram stranicu smo tek otvorili, tako da je ona još uvek relativno mala, ali Facebook stranica već ima 1200-300 pratilaca i sve što budemo radili u toku godine ćemo imati, da kažem, priliku na taj način da... A ja ću stajati na mostu na Adi Bojani i skidat ću vam gaće kada bude bio soul food tamo, pošto niko obuče neće smeti da dođe. Ne moram da slušam muziku, dovoljno sam daleko tako da ću da poskidam ekipu koja bude dolazila, jer ono, ne dam vam da nam uzmete zadnje mesto, zadnji raj na zemlji, ospravljike. DJ-evi treba da budu obučeni, a ovi ostali... Ali u tangicama. Kao borat. I dogovorili smo se Orhana da zavežemo negdje za neko drvo i da napravimo ono super zezanje, super ugođaj. Bilo bi fenomenalno da se malo karavan pomeri iz Beograda. Super ti je ideja, ubacio si mi crviće. To je bilo 96. A to je bilo super, te ekskurzije su bile kad smo išli u Budimpeštu na koncerte 90. pa kad ide tri busa iz Beograda, meni je to bilo do jaja, meni su to bile prave ekskurzije. Ono, čak smo i
nas izbacio bio šofer negde u Bečeju ili ne znam, negde pošto smo skandirali sa vremena kad smo se vraćali sa Phil Collinsa, ćelovi globus vozi autobus. I on je popizdeo, čovjek bio, nije teo da vozi, a onda su ga jedva smirili i kako smo krenuli, mi smo čutali minut i onda je krenulo ćelavi globus. I mi smo njega drkali do Beograda, ja mislim da je čovjek otišao direktno u Lazu, tako da ono, naš, ono, nek dođu, nađemo se Nadi Bojani, da niko ne organizuje prevoz, da niko ne vidi ovo. Pozdravi puno ekipu. Hvala. Ja ako se zaletim, zaleteo sam se, ako se ne zaletim... Biće mi zadovoljstvo vas dvojicu crveno-belu braću da ugostim kad god budete raspoloženi. Mi smo cigani, najjači smo najjači. Ja ću rado doći, ali dovešću i suprugu koja je, kada ste vi otvorili Soul Food, imala 11 godina. Da. Zamislite. I sada neka dođe. Sada ima 40 i da vidi šta se to, kako, je to kako se njen gledalo, muž zabavljao svoje vremeno, mučeći, kad ga prijatelji muče sa James Brownom i ekipom. Ali neka, napiću se tekila pa ću lakše da podnesem. Ne, ozbiljno, nema veze. Kažem ti, ono, ne gadim ništa. Kad sam preživao pokojnog Rketu na akademiji, preživajući u sve DJ-eva grada, to je ono, Rketa je inače bio taj prvi koji puste ga Srđan Vučković ili već koji je puštao muziku, puste Rketu da pušta muziku i tad je bila ono Escape from Academia, tako da je to. Ja sam Rketu slušao i to vrlo solidne setove u Buhi. Rketa je u Buhi posle radio i to je lepo radio. Da, ja se sećam Buhe po mojoj pokojnoj kumi Gorici koja je radila gej večeri i onda se ja sedeo gore u kabine da bi bio ipak bezbedan, da se ne razulari ekipa, onako, bio sam. Ja onako, imalo me tu, ne znam ja šta, ali 90. su definitivno ono bile party time, all the time, ljudi verovali ili ne, tako je bilo, nije bilo što vam ovi nevladini džiberi govore, nego ipak su ljudi činili grad i Beograd je bacao sve to daleko i na kraju krajeva ta energija rezultira tim 5. oktobrom, a sad šta se posle desilo, jebi ga. Đorđe Stajkić, gost podcasta Treći svet, Uroš Bogdanović, kao i uvek sa mnom, Dule Nedeljković, čujemo se iduće nedelje. Ćao.